ga izbaci! Izbaci ga, tako je! Izašao je sudija! Baci noge iza, baci noge iza! To! Izbaci ga, tako je! Tako je! Još jednom! Tako je! Prva runda naša! Idemo dalje. Bravo, udara ga. Tako je. Tako je. Ej, jebem. Što? Samo on ušao u seriju. Da puno prošlo. Tako je, ima duži ruk. Tako je, bravo! Nema ovdje dileme. Tako je! Stefan Kašovský.